pošto Dejan stalno trenira i vidimo stalno na Instagramu da trenira, došli smo da ga posetimo. Gde si, Dejan? Šta radite? Evo, došli da te posetimo, Dimo, kako napreduješ, smršao si i ja više ni ne znam koliko kilograma. Pozivo, nema ništa, samo majica se mrsavala i izašla mi grba na leđima. Sad, na primjer, imao sam kad sam jedno vreme vezao u teretani, baš ono u fulu, stepenice ujutru na treningu, onda teretana, jedi, belo mjesto, crveno mjesto, ubaci iz vodicu. Te se, ne smijem se za takmičenje, ajte lepo mek. Idemo, burger, chicken nuggets, pavlaka sos, milkshake, 5 kilo odmah gore. Mislim da je, ne da mislim, nego najjača teretana u Novom Sadu. I stvarno, i non stop neke inovacije, non stop nove sprave, non stop nešto u fulu je. I higijena i sve, tako da, tu gde sam ja, tu je najbolje. I ja sad devojku koju sam našao, ona je najbolja. I suplemente koje ja koristim su najbolje. Ja sve što radim, sve najbolje. Kakva je devojka? O njoj malo pričaš. Ako ovo ne bude uspelo, ja nosim macolu, idem na taj ludi kamen da ga raznesem, niko više neće stati na njega. Šta ne si? Dobro, ova devojka je stvarno posebna. I rekao sam da neću nju sad medijski. Kažu kao ja, okačio si me negde na internetu, nemam pojma gde, na Instagram, na YouTube. To nisu mediji. Mislim, mediji su novine, mediji štampa, mediji su televizorija. I kad ode neku emisiju, na primjer Amici Show ili ne znam gde, to su mediji, razumeš? Sad to što će okačiti na društvenu mrežu, pa mediji to uzmu, to je druga stvar, razumeš? Nisam ja nju poveo u emisiju ili ona kao dobar dan, ovde Jovana, Deno, devojka je bio u emisiju, razumeš? Tako da, ne mogu da se sviđa to kod nje, što je nekako za razliku od... Znaš šta je meni poruka bilo kada se završio, kada sam sve raskrstio, da, milijardu. Ja sam čak imao onaj Badu, na onom Badu sam imao 300-400 ovih sviđanja, znaš onda? Ali, sve mi je bilo kao ima do grada, znaš, jer čim onda do grada to će odmah neko da slika. Meni, sa njom je bilo skroz drugačije, uopšte nije bilo to da hoće da... Nije htjela nigdje da se pojavi. Si ljubomoran. Ona je lepa, videla sam. Jeste. Lepa je, zgodna je. Jeste. E, mlađa je. Jel voliš... Jeste, mlada je, majko mjela. Lepi ste za predanaka. Jako da sam deda neki, pa kako to? Pa, mlađa od tebe. Pa dobro, jeste. Jeste, ona je... Jel bolje mlađa ili stari? Pa dobro, nisam ja sad imao neko 45 ljeta, pa da je to meni sad bila, nemam pojma da mogu da znam neku razliku. Ali u suštini nekako je zrela za svoje godine, što mi se sviđa. Naravno i radi i vidim ja po razmišljanju, jako je onako ambiciozna, što se meni sviđa. Tako da ako sve bude kako treba, mislim da možemo daleko da doguramo. Kako ona komentariše tvoje učešće? I je li ona gledala zadrugu kada si ti bio učesnik, tvoje nervne slomove? Kaže, nikad nije bila boljeg učesnika. Kaže, tako divno ponašanje, tako pristoja, ni psuje, ni razbija, ma ništa. Kaže, pa što si gledala? Nije pratila reality. Mislim, ona zna ono od prilike nešto malo, ono što je moralo se pokrati, ali stvarno ni sad ona ne prati reality i uopšte ne gleda niti ono likove, ono kad, na primjer, Miljana izađe na TikToku i to ja zastane kad vidim Miljana, ona, na primjer, ne. Ono, prešalta ih, tako da to mi se sviđa. Dejane, a kada komentariše Aleksandru i Dalilu, i da li ih uopšte komentariše i kako ona reaguje sada, evo, i na to što Dalila nikako da da tvoje prezime, niti, to jest da ga vrati? A ne zanima, a bukvalno ne zanima. Ja sam njoj neke stvari na početku veze objasnio, kakve probleme može da ima, kakvi će komentari da istišu, da će biti sigurno negde proučana kroz medije, koliko god se to bude skrivalo, da će sigurno imati svakakva pitanja, da će vjerojatno u nekom njenom prisustvu nekog prokomentarisati, da imaš ti bezobraznu radnicu, negdje uđeš, na primjer, u pekaru da kupiš za doručku, što tek si ustala radnica, na primjer, prati sve, nije spavalo do šest ili pratila šta Zvezdan i Ana rade, i ona uzme i bocne Jovanu zato što je prepoznala. Razumeš, kvarni su ljudi. Ja sam to najbolje osjetio na svojoj koži. I nekako, stvarno je neinteres, uopšte ne dotiče, skroz je neko flegma isključena iz svega. I nema uopšte taj problem kad neko prokomentariše to u vezi prezime. Mislim, već je i ona skontala da je to već na silu se, razumeš, samo da bi se nešto vrtalo. Tako da, ono, skroz je u fulu. Ako si sudija, žalit ću se sudu, a ako si spremačica, dobaciš što hoćeš. Jer ona kao, jo, ja podržavam, to je moja Bosanka, kao. Nepotreban komentar za neku situaciju, razumeš. Onda se ja iznerviram zato što nepotreban komentar, što bi ti nekom išta dobacio, razumeš. Tako da onda mogu zamisliti kako mogu njoj ili bilo što ili kako nekom drugom to rade, razumeš, znam svašta da bude. Ne znamo da li ste se ti i Dalila od tada čuli. Imate li bilo kakav kontakt? Ne, ma ja se nisakim nečem s te strane, ja sam to već pričao što se tiče toga 100 puta. Hvala Bogu, desio se razvod i to se završilo. Još nije došao taj papir da je skroz, kao da ti stigne taj papir da je sudski sve završeno, da je ugašen predmet ili kako se to zove, nemam pojma.
bilo mi je stiglo da platim, pošto sam ja uzem na sebe na odgovornost da platim i moje i njeno, to što je bilo da se plati veze suda, zato što ako bi se čekalo, onako zna kad bi se taj sud zatvorio i ostalo, dajte vi to ću ja da platim. Kad je bek bio cici, ja razumeš, kuća, evo sve, daj da platim i to, samo nek se završi. I rekao sam, onog trenutka kad mi stigne to kući, tog trenutka počinje sa privatnom biznesom. Znači, privatan biznis, auto, rekao sam, hoću sebi kvada da kupim, da divljam malo tamo u Fruškoj gori. Tako da, sve ću uzimati, jer, ne znam, previše se sud odugovlačio, da bi ja sad otvorio nešto, pa da mi dođe sud, kaže kao, mora pola, razumeš, aha, kako da ne, pa bolje mi ovako da... Recipa mi šupljeg u prazna. Da li si ispratio i da će ona da napravi seriju o vašim životima, vašem braku, kaže da će sav prljav veš da iznese. Jel se bojiš uopšte da stvarno postoji prljav veš koji se ne zna o tebi, pa eto kada... Prljav veš se prava, razumeš? Ja sam prljav veš pravo, tako da što se tiče veša i prljavnosti i svega toga, to ja mogu samo da... Samo ja znam gde stoji prljav veš. Tako da što se tiče toga, ni to me nešto ne dotiče, razumeš? Svako ima pravo da radi što hoće. Mene to uopšte ne zanima. Planirao sam da se povučem tek onog trenutka kada pokrene privatni biznis i ako Bog da da bude dobro radio, to će biti trenutak kada će sve stopirati. Znači, uopšte, iako znam da će tad možda biti gore po mene, ali će sigurno da me startuju sa svih strana, ono, mediji, znaš, da me snimaju iz ćoška, kad nema nekog onda to bude, to će malo nervirati, ali u suštini nekog bi to najviše volao. Vidim ovako kako ljudi lepo žive. Pogotovo ljudi koji imaju neki biznis, lepo rade, razumeš? Odeš deo ti, ne boli te glava, nemaš stres, druže. Danas da imaš da pojedeš i da popiješ šta hoćeš, ti si bre na konju. Bez da ikog moraš da zoveš na piće, da ikog zoveš na ručak, da tebe neko zove, da ti čekaš, razumeš? Eto, to je život, nije život. Nije život ono što vidite na internetu, to je čista zabluda. A čime se ti sada baviš? Sem eto što zarađuješ, pretpostavljam, i od YouTube-a i od Instagrama, da li si se i negde zaposlio ili imaš nešto sitno da radiš sa Davidom? Jesam, zaposlio sam se. Jesam stvarno, ali ne bi da mi dolaze ljudi na posao. Nisam prijavljen. Znači, radiš na crno. Gazma neće da radi na crno, ali meni to ne smeta, jača mi je plata. Što će da se zaposlim kad ću otvarati privatan biznis, znaš, nego ko imam mogućnost da otvorim. A sve to kad hoćeš da radiš kod drugog, onda se stopiriš u životu, znaš, tako da ono, kogod hoće da proba da uspe, skupi kinticu neku i probaj da otvoriš sam, jer u suštini, ono, radiš 8 sati za drugog, razumeš, nervirate gazda ti na glavom, pa bolje da uzme taksi da vozi, pa da je sam sa sobom u autu, poroti kod oće, kod neće, ne mora, nekako, nešto što će trebati svim ljudima, neću stvarno da kažem šta je, to sam negdje osetio kroz ovo biti se ne sa normalnim ljudima koji stvarno imaju normalan život i rade i funkcionišu, idu tamo, idu vamo. Vidim što im otprilike treba, znaš. I onda to bi otvorio. Mogu slobodno kažem da si brzo prebolao raskid sa Alex? Negde sam predosetio šta će biti. Još na početku kada je bilo sve, ono, uglavnom osim... Si bio protiv njenog ulaska, jesi još tad osetio da će to, eto, pući unutra? Pa da, mislim, to je klasika, ne možeš ti, mislim... Puklo je nešto što je duže mnogo trajalo, a ne da pukne to što je trajalo ono kroz reality. Niti se upoznaš kako treba, niti bilo što da bi to moglo sad, ne znam kako da se uradi. U suštini, čovjek što više trči za parama, to više trči u neku rupu, razumeš ono, sopstveni ambis. Tako da, svaki put se desi. Kogod je krenuo za parama, pokvario je život, toliko da, ali meni je život svaki put ostao top. A što je za divno čudo, razumeš? Svaki put se izvučem ono, taman kad treba. Ja sam rekao da te stvari su mnogo ranije krenule da se dešavaju pre nego što sam ja se oglasio, razumeš. Nego, ja kao neko ko je uputio nekog u reality, razumeš, i kako da funkcioniše, kao što su imali priliku da vide, razumeš, ipak ja moram ostati majstor svega toga i ne mogu pre vremena doneti neku odluku, ja znam da će se pogrešno iskoristiti. Ko je bio veća greška, Dalila ili Aleksandra? Jedna i druga. Znaš, samo što, dobro, čovek grešku shvati tek na kraju, znaš ono. Mislim, i kad osjetiš, aj, možda nije to, možda je ovo, možda daješ jednom, aj ovako, obrni, okreni, razumeš, ko palačinka, ne krenu ti zagori jedna strana, razumeš, mora. Tako da, očigledno su meni zagorele se. Ja sam i tiganj spržio. Jesi potražio pomoć od psihologa, psihoterapeuta? Karamujića. Jel si imao potrebu da podeliš to sa nekim, a da to nije David, da nije majka, baka, najbolji drug? Ne, mislim, što bi ja imao potrebu, ne može meni psiholog ili psihijatar, ja i dalje mislim da su oni luđi nego pacijenti. Zato što on mora da trpi sve te ljude, moraš da znaš svakom izlaznu situaciju, ti da bi znao izlaznu situaciju moraš da razumeš ti negde škljocu, ne možeš ti to sve znači iz udžbenika. Onaj ko zna iz udžbenika, taj nije dobar psihijatar. Onaj koji može negde
da sve to oseti, da razumeš, on već mora da razumeš malo van svega toga. Tako da ne bi, mislim da ne bi mogu da nađem psihijatra, a i kada bi našao, lagao bi ga, znaš, onak, kao da li bi radili ovo, ne bi, a ja, vrate, iskasapio se samo tako. Nisam tražio stup, mislim šta će mi, nekako ono, sebe smatram ono, ja sam bio, na, tad sam, ono, bio sam u redu za terapiju, zato. Mislim, sad napolju uopšte ne koristim to, niti mi treba, niti mi pada na pamet, niti bilo šta, razumeš. A bilo mi ono da nisam mogao bez Benđike da zaspam uopšte. Mislim, bila je baš procedura. Pričali smo o društvenim mrežama. I mene zanima, bili su navodi da Huso pokušava da te preko društvenih mreža kontaktira, pa je onda bilo da te pozva na telefon. Jeste se vas dvojica na kraju čuli? I je li on uspeo da dođe do tebe? Alo, Huso. Selam aleikum. Ne. Ne može, meni su nisi blokirani na telefonu. Ne može niko ni da me zove, ni pošalje poruku. Osim to što je bilo, kao izazovu nešto dalje na ovom, kako zove, na TikToku. Pa da to nisam ni gledao, niti me interesuje, niti me ni to zanima, razumeš? U suštini ja neću nikom da se javim. Nemam potrebe. Čujem se, pošalje mi tako neki momci koji žive tamo u tom mjestu, ono, jave mi se desi šta ima, kako, to su neki random skroz ljudi. Tako da odgovorim uvek, ja sam neko koji je kulturni dobar, ali sad da se čujem s nekim ljudima koji mi ne trebaju u životu i s kojima sam raskrstio, to mi je to.